U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove. Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim. Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Da vidimo šta da obučem. O, da, ovo je baš prikladno. Beži, Azraele, ostavljaš dlake na mom najfinijem ogrtaču. A ja, Gargamel, bit ću pravi hit na skupu čarobnjaka. Pogotovo kad im pokažem pravog, pravcatog Štrumpfa. Od saveta čarobnjaka. Mora da je to moja pozivnica. Niste pozvani na skup i ne želimo da vidimo nijednog Štrumpfa. Štrumpfovi ne postoje. Ne postoje? Ne postoje! Štrumpfovi ne postoje! Štrumpfovi ne postoje! Neverne Tome, pokazat ću ja njima pravog Štrumpfa. Tako sam i mislio. Večeras je posljednja faza punog meseca, Azraele. Moja velika knjiga čarolija bit će otvorena na jedan dan. Nisam pozvan, jel tako? Pokazat ću ja njima. Ne samo da ću doneti Štrumpfa na skup, nego ću doleteti tamo. Velika knjiga čarolija. Velika knjigo čarolija, na čijim stranama počiva toliko neslućenih tajni? Probudi se! Za Gargamela! Kako se to ponašaš, bezumni čarobnjače? Velika knjigo, sad je posljednja faza punog meseca i imam pravo da te iskoristim na jedan dan. Znaš li koliko je sati? Dan znači dan, glupane jedan. Vrati se u zoru. U zoru, ali... uživaj u svom odmoru, velika knjigo. Čangrizava knjižurina, ali moram biti strpljiv. Uskoro ću leteti visoko. Tišina, rekoh. Šta je sa onim Gargamelom? Budite uvereni, gospodo. Lenor mu je uručio poruku. Gargamel neće prisustvovati ovom sastanku. A sada prvo predavanje. Mardar veličanstveni predstavlja nova dostignuća u pretvaranju žabe u princa. Dobro jutro, Luftika. Vreme je da ustaneš i štrumpfuješ. Ko rano rani, dve sreće grabinjom. Zato imam dosta vremena da štrumpfujem svoje pite. Napokon, svanulo je. Da počnemo. Rekoh ti da se probudiš. Izgovori bajalicu, bezobrazniče. Da. Velika knjigo čarolija, na čijim stranama počiva toliko neslućenih tajni. Probudi se! U redu, maloumni smrtniče. Kaži mi šta ti treba. Hoću da me nosi najveća ptica na svetu. Dobro me slušaj, nesrećniče. Iscrtaj ovaj pentagram na podu. Svud okolo sveće od žablje masti upali, stojeći u krugu s nožnim prstima na nosu, da ostvariš željove reči ponovi. Gore stoles, činim mojes, redka ptices, s ovim tvojes.
Gores doles, čim moje sredka ptices, s ovim tvoje. Dobro, dobro, počni da letiš. Leti, naređujem ti. Leti, ne, stani, pomoć. Stani. Šta to bi? Ne znam, ličilo je na Gargamela. Rekao sam ti da staneš! U pomoć, vrati se! Ono su bili Štrumpfovi, budalo! Stani! Ovaj novi vatreni čarobni štapić je potpuno neuništiv. Predivna naprava, Sejgote, predivna! Šta je to? A, to je ona budala Gargamel. Stoj, rekoh! Šta će on ovde? Odlazi, Gargamele, i nosi svoje izmišljene Štrumpfove sa sobom. I kada se ne vraćaj. Pokazat ću ja vama. Oni meni da se smeju. Kad im pokažem punu vreću Štrumpfova, ja ću se najslađe smejati. Ovog puta neću pogrešiti. O, velika knjigočarolija, na čijim stranama počiva toliko neslučenih tajni, probudi se za Gargamela! Zašto nisam dobio pticu koja leti? Nisi tražio takvu, a sada maloumniče, reci mi šta stvarno želiš. Hoću da letim! Da poput velike ptice lebdim nad šumom. I onda nađem selo Štrumpfova i da se obrušim na male drznike. Više malo pomahnite li, čoveče. U redu, radi kako ti kažem. Iscrtaj ovaj krug pod svodom, košulju namiriši tvorovim sokom. Stoj na glavi svojoj praznoj, a mlitave svoje ruke razdvoj i ponavljaj reči ove. Trpi, krpi, svilen konac igla. Trpi, krpi, svilen konac igla. Drmaj, guraj i leteća čigra. Drmaj, guraj i leteća čigra. Sad možeš da letiš kao ptica. Naravno, prateći moja prosta uputstva. Sada zakucaj točak na klin i priši platno na krilo. Još malo. Evo, tu smo. Spremi se za poletanje, Azraele. Štrumpfovi neće znati šta ih je snašlo. Ovo radi! Ja letim! Na kostrešena pufno ja letim! Evo me, Štrumpfovi! Evo me, čarovnjaci! Evo me! Šta je ono? Izgleda kao velika ptica. Ne pomeraj glavu, Trapru. Zvuči kao bolesna. Miruj. Ova ptica izgleda kao Gargamel. Ne budi Gargamel! Dobro, Azraele. Vidim ih, te male plave hulje. Pokazat ću ja onim čarobnjacima. O, velike Štrumpfe, šta ćemo da radimo? Nemamo mnogo vremena, Štrumpfovi. Kuckalo, dovezi katapult. Ali velike Štrumpfe, nemamo municije. A šta nam vredi katapult bez municije? Šta možemo da pucamo? Imamo municije. Gricko, trebaju nam tvoje pite. Odmah, veliki Štrumpfe. Još niže. Ispali Još prvu. malo. Prestanite. Ispali drugu. Ispali treću. Četvrtu. Petu. Šestu. To će naučiti pameti tog zlog Gargamela. Sva sreća, te sam štrupnuo dosta pita. Polako s tom municijom, Gricko. Treba će nam ako se Gargamel vrati. Azraele, prošli smo selo, a ova šklopocija neće da okrene. Neće još dugo ostati u vazduhu. A svemir čini samo jedna planeta, Zemlja, oko koje se okreće sunce. Ona ima jedan mesec sačinjen od plavog sira, dok... Šta? Šta je to? Opet onaj sa pilećim mozgom.
Gargamel smešni. Gargamel se nikad ne predaje. Vidjet ćete. I nikada se više ne vraćaj. Toliko neslučenih tajni. Ašiu! Probudi se za Gargamel. Ašiu! Šta je sada, slinavi čarobnjače? Hoću drugu leteću mašinu. Ne na nožni pogon. I dovoljno brzu da može da izbegne leteće pite. Radi kako ti naredim, blesane. Slušaj, knjigo, dosta mi je tvojih naredbi. Zahtevam bezbednu letelicu. Ti si budala, dokazat će ti to, drage volje. Sunce je zašlo, trapavi glupane, a sa suncem ode i ovaj dan. Sada više nisi moj gospodar. Ali čekaj, pa to nije u redu. Nisam dobio ono što sam tražio. Zahtevam bezbednu letelicu. I ti si mi velika knjiga čarolija. Sam ću naći načina da letim. Ulje gromovnjače, leveni svici, ugljena prašina, destilovana vatrenica i samo prokletstvo. U kipi, u pomoć. A, šta to bi? I ne znam, ličilo je na Gargamela donekle. Voila, završio sam tvoj portret, Trapo. Kako ti se čini? O, Bože, ne znam. Liči na mene. Pogledajte, to je opet onaj ludak Gargamel. Zar se nikada neće urazumiti? Au revoir, nasukani čarobnjače! Skup je završen! Ali čekajte! Štrumpfovi zaista postoje i doneću vam jednog. Samo mi treba još malo vremena, molim vas. Više sreće sljedeće godine, Gargamele. Ne zovi ti nas, mi ćemo zvati tebe. Ako ti iz prve ne uspe, a ti poleti opet i opet. Vidjet ćete vi sljedeće godine. Samo čekajte, pokazat ću ja vama. Šta sam uradio? Znači tako, prevarili su me. Nisu stvarno bili stari, ali sada su stvarno mladi.